Ja sam Miloš Arsić, živim u ovom selu, tu sam zasnovao porodicu i nameravam da tu i ostanem. Držimo se zajedno, malo neobičajeno za srpske sredine, za srpska sela, ali eto, očigledno je to nešto što nas drži. Nekako selo ima neku svoju dušu, kad god se može tu se organizuje neka akcija, znači da se očisti nešto, da se ulepša nešto, da se popravi i tako. Šta ste radili skorije? Pa skorije tu bilo akcija čišćenja ovog kanala ovde seoskog, nekih ulica prometnih tu koje su, znači uvek postoje nešto što može da se uradi, znači a najbolje je uz dogovor, uz neku zajedničku akciju. Svesni smo da nam neki sadržaj koji postoje u gradovima da nam nedostaje, ali opet kompenzujemo to upravo tom nekom dušom koju je selo zadržalo, nekim sadržajima drugim, tako da u suštini je okej.